one koji ne znaju, ovo je naš kuvarioca. Sad sam pričala sa publikom, imaju nešto važno da ti kažu. U stvari, da si lepši bez te uniforme, lepo to sve, lepo, kuvarski, sve to stoji, ali... Dobio si nadimak zgodni oca, zgodni kuvarioca. Kažete, ma, što ste malo pre meni rekli? Mnogo lepše izgleda ovako. Prvo, crvena majica na radost, a i mišići se vide. A mišići se vide, Joca profi, kuva, sprema, ništa on ne čuje, nije odavde. Joca, šta nam sada spremaš? Pravit ćemo špikovano belo meso sa brusnicama u bargarder sosu. Kako? Ili bargarder, ili bilo koji sir buđavi. Tako kažemo, sam. Ili sa plemenitim plesnjima, sve jedno. Dobro, to je ovde sir u stvari. Jeste. E sada, to je piletina, to belo meso. Može biti i čuretina? Jeste, u principu sa čuretinom ja to i pravim, čuretinom i suvim šljivama, ali ovog puta smo teli, eto, da probamo sa piletinom i brusnicom. Zanimljivo. E sada, koliko vidim, ti si tako malo, kako si pokažem, samo na jednom primjeru, da ljudi znaju kako da ubacate ove, brusnice. Ovako, nožem, zabušimo rupu, dobro. Izvadimo nož. I u tu rupu stavimo brusnicu unutra. Znači, rupa tek tolika koliko da stane brusnica? Jeste. I to je to. I koliko staviš po komadu? 1, 2, 3, 4... Koliko god stane. Što više, to bolje. A, što više, to bolje. Jeste. Da bude malo slatkasto, pa malo slano. Jeste. Lepo, lepo. U principu, lepše bi bilo da budu obično sušene brusnice, da ne budu kandirane, onda je baš malo slađe. A ja volim slađe. E, opet, sve zavisi od ukusa. Mogu kandirane? Mogu. Evo, ako stavit ću... Jota sad je rekao, stavit ću ovde, ne znam šta bi mi... Može, može. Malo ćemo to posolimo. Pobrao si simpatije, šta da ti kažem, Jota. Lepo. E? Malo ćemo samo da posolimo. Dobro. I malo pobiberimo. I to ćemo da pečemo na ulju. Na ulju? Jeste. Od prilike nešto malo ulja. Od prilike ne moram mnogo, znači da bude. I stavljamo stranu s koje se biti te brusnice. Prvo. Aha, prvo donju stranu, yes. Mislim, ovu gornju stvari. Ili gore, da. Gde su brusnice, dobro? Yes. A zašto ide prvo ta strana, ili da ne pitam? Ako stavimo ovu stranu, kad krene da se sužava, može da ispade. Ovako će trebalo bi da se slepe. Aha, ovako će one da ostanu unutra, yes. Zatvorene. Dobro. Ja uzmem keceljče moje. E, dok se to bude peklo, mi možemo da pravimo ovde sos. Za čiju su glavu ovo pravili? Malesko nešto. Pa pogledajte glavicu, ko tu može da provuče? Dobro, i dok se prže... Ovo je porcija, za koliko si ti to pravio? Otprilike za dve porcije. Za dve. Za koliko tu ima mesa? Tu ima oko 400 grama, otprilike. 400 grama, dobro. Izvini, ja sklonim. Ništa, ništa. Stavili smo puter da se otopi. Koliko? 50 grama. 50 grama maslaca. Čisto, to prilike može da se stavlja, jer pravimo bešamel sos. Aha. Znači, običan, ko voli da pravi bešamel, ko ne, može neutralnu pavla, ko da stavi, i sa njom isto napravi sos. Znači, malo brašna. Koliko je to malo? Od prilike jedna kašika. Jedna kašika brašna. Pustimo malo da se proprži. Ja ne mogu ovo da stavim, jer će otići preko mikrofona, onda će mi naša rediteljka Tamara reći skidaj to, tako da džaba. Moj trud, odmah ću da okačim ovde. Ma tako je. Ja vam kažem. Znam je. I kada se proprži... A to je kratko samo da se proprži? Kratko, da, samo malo, kao zapraška. Dobro. Dodajemo mleko. Koliko mleka? A sad mleko stavljamo otprilike do određene gustine. Znači stavimo malo i ostavimo da se zgušnjava. Pa ako bude jako gusto, da dolivamo polako, da bude toliko da može da se prelije preko mese. Aha, otprilike nam daje. Znači, pa otprilike bit će to, sad ćete vidimo, ovde je bilo 2,5 dl, vidjet ćemo koliko će da stane. Ja mislim da će tu biti oko 150 ml. Dobro, i to pomalo tako dolivamo? Jeste, dolivamo, mješamo samo da se ne zgrudva. Ah, lepo, lepo, lepo miriš. Bjelo meso sa brusnicama, to još nismo imali. Tu dodajemo malo suvog začina. U preliv? Jeste, malo. Dobro. I malo bibera. Zatim? Okrenemo bjelo meso. Aha, sad ga okrećeš? Da, da bilo je tamo. U, brzo je gotovo. Da, da. Jako brzo to bude. A ovo što se vidi, crno, to su brusnice. To su brusnice, jes. Nije izgorelo, to su brusnice.
Ja ću ovako, ali me čuješ još. Moram iz daljine da... Dobro, malo prska. Jel te? Ja, to će brzo da bude gotovo. Može čak i da se isključi. Isključi. Da mogu ja, tako da pričam. Evo ga, isto si još malo i gotov. Mm-hmm. Boga mi, dodala si ti ovdje 2 decilitra. Biće skoro i 2, stavili smo ga malo više brašna. Dobro. Znači, kada se sos zgusne, u njega dodajemo sir. Buđavi sir. Buđavi sir. Znači, oko 50 grama. Mm-hmm. Presi ga samo malo da bi se istopio lakše. Jes, malo sam visetko, samo čisto da se preistopi. Dobro. Ako neko baš ne voli buđavi sir, može neki drugi? U principu može. Neko ja. U principu može bilo koji drugi sir, ali... Lepše ovako. Ovaj daje lepši ukus. Tačno, slažem se. Može onaj brie? Može, može, može. Ili bilo koji sir sa malo jačim ukusom. Mhm. Ovo može biti lep predlog isto i za novu godinu sada. E sad, ovo je jedno baš lagano jelo. Lagano? Lagano. Ovo što nije teško jelo i može čak da se koristi kao toplo predjelo. Predjelo? Da. Pa šta je onda glavno jelo? Prasetina. A, prasetina. Jel, uopšte nije, mislim šta je, belo meso, pirinač, mlečni sos, uopšte nije jako. Mo ništa, ma kakvi. Mo. Dobro, sad je nova godina, sad možemo svi da se opustimo malo, pa posle na dijetu grupno pa radimo. To je ta gustina otprilike. Već se otopilo. Mmm, lepo, lepo. To je to. Evo, i meso je... Gotovo? Ja mislim da je gotovo. Gotovo, gotovo. Jedva čekam da probam ovo i gladna sam. I ovaj drugi ćemo. Uh-huh. A tu si već stavio rižu. Ovdje sam već stavio, da. Evo mi je zgodno kako si napravio, kad nemamo nešto profesionalno, yes. Onda ovo priručno može biti šoljica. Yes. Malo smo samo nauljili. Aha, naulio si iznutra. Malo smo je nauljili, jeste. Utopkali pirinač. I onda bi trebalo samo da ispadne. O, ispalo. Znači, samo bi to da se naulji pre toga. Yes. I može i tu neka brusnica da se doda gore? Naravno, naravno. Ovako, kao dekorativno. Ove nisu lepe. Ove su lepe. Evo ga. Samo malo. Još što je lepo. Ovo mi se baš dopada. Koliko staviš? Pa sos otprilike da preli polovinu piletine. Dobro. Znači ne prelivamo je celu, jer onda se ne vidi ni šta je unutra, ni... Ovako se malo vide brusnica, jest. Malo ovo. Lepo je, oco, svaka čast. Ne znam, jel do crvene majice ili do kulinarskog umeća. Sve u svemu. Gore pospijemo malo listićima badema. O, i to. Bude hrskavo. To ako imate, ako nemate. Naravno, nema potrebe, ali... Preživet ćemo i bez toga. I to je to. Ja, lepo, još. Možemo dekorišati malo još. Još dekorišati. Brusniš sama sa strane i... Dekoriš i ti. Ajde, izdekorišim na brzaka. Tak. Kako se zove ovo? Špikovana piletina sa brusnicama u sosu od bargarder sira ili već drugog kojeg uzmemo. Recept na sajtu Praktično žena TV, a naš kuvar bio je Joca Zgodniji. Svaka čast. No, dobro. Jako dobro. Hvala.